Zovem se Miroslav, 28 godina, živim sa roditeljima, babom, dedom, sestrom, razvedenom sa detetom, stricom, mali navija za Zvezdu, ja za Partizan, izlepio mi celu kuću sa zvezdinim posterima. Svi govore da ništa od mene nikad neće biti u životu, da sam sprcao 28 godina, svi su digli ruke od mene. Vi ste mi šansa da i oduvam sve istog momenta i da se ne vratim više. Ja sam Miki. Miki. Miroslav, možete me zvati Miki. Miki bolje. I koliko vidimo, veliki brat Luka je već počeo sa zanacima. Stoga je i meni dao jedan specijalni zanatak, a to je da uđem u kuću, jer je otkrio da se neko veoma malo spakovao za boravak. Ja bih vas zamolila da pođete sa mnom. Dakle, veliki brat je otkrio da je neko u svom koferu poneo suviše malo stvari i to znači veoma kratak boravak u kući, a upravo za koji trenutak ćemo saznati ko je to. Ja se nadam da ukućeni mene ne očekuju. I ulazimo. Ukućeni, dobro veče. Jeste se upoznali? Yes. Ok, sad ja tražim jedan kofer, pošto je veliki brat otkrio da je neko od vas poneo suviše malo stvari za boravak u kući. A sad ćemo vidimo ko je to. 16 osoba. Ne. Ja sam da. Ja bih vas zamolila ovo da ponesete. Miroslave. Evo me. Veliki brat je izabrao tvoj kofer. Bože. Ne, samo ti sedi. A, mi ja idemo. Da izađe. Da. Ne. A! Idemo mi sa koferom. Dugo sam se i zadržao. Veliki brat je Miroslavu oduzeo kofer. Ja vas sad molim za moj mikrofon. Nemam ljudi više stvari, što je s vama? Ja verujem da je bar jedan. A i svi sluđeni brata, sad ćemo pogledamo kako oni reaguju, a mi se vidimo brže nego što ste mislili. Ko je ponovno telefon, izvadite telefon, molim vas, ne nas misteriš se odavde, ajde vadi telefon. Šta se pravite ljudi? Ja sam ga prosekla u kosti. Krenuti menom ove što je. Vaši, pa ja sve tako malo. Možete ovo pofaru čudo? Čekaj, jele, ili da spite nešto, vas dvoje. Ali ovo... E, meni je ga... Ništa, kako se zbiraš? Ništa, pa da ne izjebem nešto. Marko, odakle ti pokazao kako da ga spavljaju. A vidi kako je nama... Previše zapisati. Pa ću se pogledati. Nema da ti ne Ne može i normalne teme s njima da se pričaju. Previše imam kad neko kaže klavir, ja odmah. Govori veliki brat. Neko kaže klavir, ja odmah. Veliki brat poziva Miroslava u ispovedonicu. A gde je to ispovedonicu? Ljudi, mene su izbacili. Tajni zadatak za ukućenina ili ukućenku koji je doneo najlakši kofer. Time što si doneo najmanje stvari u kuću velikog brata, možda si skratio sebi boravak u kuću. Da bi se spasio izbacivanja iz kuće velikog brata, moraš da osvojiš titulu najsmešnijeg ukućenina od strane svojih ukućena. Veliki brat od tebe zahteva da, kada se ugase svetla, vrištiš jer se plašiš mraka. Imaš noćne more i pričaš u snu. Zahtevaš od svojih cimera da spavaš s njima u krevetu jer se plašiš mraka. Tražiš od njih da te češkaju po glavi da bi se uspavao. Svake noći situacija se ponavlja. Svakog jutra, jutru kad ustaneš, pevaš na sav glas svoju omiljenu pesmu. Kad god sediš negde u trpezariji dnevnoj sobi za doručkom ručkom večerom, uvijek ti se čini
da sediš na pogrešnom mestu, smete ti promaja, čini ti se da je bolje svetlo, da se tu ukrštaju podzemne vode i, tada, i tražiš da zameniš mesto s nekim od ukućena. Bazen koristiš umjesto lavora da uči opereš noge, dodaš malo soli u vodu. Govoriš uvijek glasno kao da se dovikuješ ili kao da su svi ostali malo gluvi. Bolesno si, pedantan i opterećen higijenom. Sve dovodiš u red, ukazuješ drugima da održavaju čistoću u kući. Bar dva puta dnevno glumiš da su ti se leđa ukočila u najnezgodnijem položaju ili situaciji. Hollywoodski na leđa, ajde, dođe. Da ti postavim ovo, e, tako. Pišam zeleno kad me leđa. Tako. Ne znam šta. Ajde, leđa. Idemo vam. Ajde, molim. Nemoj ti bolje ovo. Dođe ti ugazi. Ajde, molim. Da ti ugazimo malo. Štiklava, štiklava. A djevo nam... Umećit će ga kao pasu. Jesi čuo kako puca? Pala ti kapić. Bolje Kristina ti da si ga izmasirala, ti nemaš... Slobodno, slobodno stani s obe noge. Da, pravo kreni, molim te. Ti nemaš ni 30 kila. Ne, ni 30 kila nemaš. Ona je kao tuče teško jednu. Jesi krcnula? Malo duže, duž kabina. Moram sa solju. Pa šta da perete, meni su noge čiste, šta sad će... Ne, to ti papir upada. Šta šolju noge? Šta, ja te šoljem... Ali moram da utrljam noge sa soli. Aj vidimo se. Pa daj, dečko otišao da pere noge u bazen. Pored onolikih tuševa i sve to, mislim, on lagano u bazen otišao da pere noge, još onako kao soda, bikarbona i te fori. Malo mi to bilo onako baš bez veze. Plašiš se i kad je neko... Ne plašim se, nego mi frka kako se... Kao kako se klaustrofobiš, kad se probudiš i mrak ti je. Problem je, da, kad se probudim i vidim mrak. Olala, odmah si tu. Možda su oni mene super. Zato odbacili kuću da bi... Da, vidi, da, vidiš. O, otvoriš, slučajno si seo do vrata, tačno, tačno otvoriš i to je to. Samo ruku. Ali tamo gasi ovaj noć. Ali oni su znali da se ja plašim. Čekaj, možeš da se kontrolišeš, kada se uplašiš, kada se probudiš? Mogu, ono, trgnem se. Trgneš se i pružiš ruku, otvoriš i dan. Otvori ti vrata, da ja neću još nekako spavam, idem ja ovamo. Ne moram ja ni spavati, evo ti. Jebo ti to. Slušaj, možeš da spavaš napolje. Samo mi objasni ovo, sad ćemo... Jel smije da se spava tu? Smije, naravno. Ako smije, ja ću spavati. Smije, ali moraš onda da imaš ozvučenje. Da, evo da. I da ne ležiš na stomaku. Smije da se spava ovdje, da ne spava samo u spavonici. Frka moja... Smije, nemoj, da ne postane među nama, da moraju sad svi znati. Šta kako buš zaba, niko nije gledao, nijem film koji ja gledam. Ljudi nisu gledali, niko ne zna za Rashomon, za Kiru Kurosavu, da li je to moguće, ljudi? Dođi, draga, na Obetsku varu, u proleće kad i već cvetaju. Obetska je bara puna ptica, u proleće kad cveta vrbica. Ovo, u istoriji velikog brata niko nije dobio ovoliko teški zadatak. Miroslav, recite, kako ide ispunjavanje tvog tajnog zadatka? Jutro sam pevo, povremeno se proderem, leđa će da me zabolu. Znači ono, ne sada, neću da preterujem da ne bi me izvalili, znači pomalo ću se žalim, pripremio sam i kao da... Znači, noge će oprati opet u bazenu sa solju, a večeras ćemo, kako mi inspiracija dođe, biti za jebancije pred spavanje. Znači, malo ću ih mučiti, ovo, ono, i to je to. Ne bi bilo loše da bi zavarali u buduće, za sljedeću nedjelju, da me pustite kao veliki brat, vi se oglasite, znači, pošto ja sarađujem s vama, morate i vi sa mnom da sarađujete, mislim, pošteno je, da vi kažete, kao ja frka, kao ne mogu, vi kažete, Miroslave, dozvoljeno će ti biti da upališ neonku, onda smo i kupili načisto, razumeš, onda će stvarno misliti da imam fobiju od svetla, razumeš, kao, i to samo za tu noć, pa ćemo onda preko sutra opet nešto, kao sad ne možeš i to, priznajte da to nije loše. Razumijete, ono... Miroslave... Recite. Misliš li da neko od ukućena sumnja da imaš tajni zadatak? Mislim da sumnja, nije troje četvoro. Mislim da me ovaj Giancarlo izvalio,
Jelena me nešto gleda i ona isto. Mislim samo da nisam zastro, ono, nisam ukapirao još naš cilj emisije, sad kad bi dobio ove zadatke, znaš kako bi šmekerski odradio, razumeš, ali zajebo sam se ono kao čim sam izašao, kao odmah me leđa bolu, ali dobro, opet to ublažavam kao da se plašim vas i to, kao nije mi dobro i to, razumete, ali opet mislim da mi to mi ne drži vodu, to sam svestan, trebao sam sačekati, pa kao ušino se, to mi samo žao, a inače ovo okej, čak evo za buncanje veruju da se ne foliram, bunco sam celo jutro, ono, nisam ni spao sam čuku vremena. Ej, što je najsmešnije, ljudi, izgubio sam apetit, jako malo jedem, a dobro se osjećam. Malo mi žao što sam se smeo, zato što znam šta se dešava, zato što još niko se nije pokazao kao gnjida, pa da ispadne, znaš. Sad, druga je stvar da smo već tu malo duže, pa da vidim da je neko đubre, pa da ispadne, bole me dupe za njega. Nego malo mi to, znaš, onako, osmeh nisam skidao s lica, pošto znam da sam zaštićen, ali mi glupo to, ja neću da se smijem, nisam takav čovjek, ali ja bih osmeh sam ide, ono, znaš, kao šojka iz Sivog doma, ono kao, ali dobro. Znači, ne bi bilo loše to sa Neonkom, znači, kao, ne došlo me kao, pošto ću imati frku večeras, ljudi ne mogu, i kao, nagovorit ću nekog da dođe, znači, da isludim totalno, razumeš, nagovorit ću nekog, ću zamoliti, mislim, moja Ivan je dobar dečko, on će teti sigurno, da dođe, reko, molim te, ajde, idi, zamoli velikog brata, kao, imamo problema, Miroslav ne može zaspiti, da noćas makar ima lampu upaljenu. Priznajte da nije to loša ideja. Tako ću i kupiti, pošto vi znate da ja kao imam fobiju, napisao sam u prijavi. No mu se vi istripujte da ja stvarno imam fobiju. Znači da mi dozvolite kao da imam neonku upaljenu. To bi bilo super. Miroslave, zašto se plašiš mraka? Čekaj, ovo vi mene sad zajebavate ili pitate mene što se plašim mraka, za njih pitanje? Sme sludili sad je. Mislite da vam odgovorim šta ću njima kazati zašto se plaši mraka? Pa da znam zašto se plašim, ja bi našao lek. To će vam svaki psihijatar da odgovoriti. Zato ljudi idu kod psihijatra ovako, legnu, ima kauč, gledaju u američkim filmovima. Jeff Bridges bio neki psihijatar. I sad oni kao, kraj u detinjstvu, kao jesi zamišljao mamu ovog, onog, pičke, malo te maltretirao, ovaj, onaj. Razumeš te gluposti, ima to po tim filmovima. Woody Allen, on je majster, zato. Znači, i onda oni dođu, taj psiholog tog pita što leže na tom kanabetu, tako, šta on treba kao da kaže, i sad oni kao kad nađu koje rešenje, kao ovaj kao, da, super, maltretirao me komšija, ovo ono, kao, znaš, neke bljuvotine, ovo ono, i kao, o, super, izlečio sam se fobije. Ja da znam zašto se plaši mraka, ja ga se ne bi plašio. Hvala ti, Miroslave. A da još sedim. A šta blejimo tu, ne razumijem? Miroslave. Već, već. Jedan od ukućena je upravo iznačen. Koje je tvoje mišljenje? Ko je izašao iz kuće i zašto? Ne lažem, čuo sam gdje Srba izašao. Pa ne znam ili ste ga vi izbacili ili je bilo neko glasanje ove druge, nego imam foru kako bi, pošto sam, očito je da sam za leđa provaljeno u vezi mog zadatka, da su provalili da sam se folirao za leđa, pošto nisam ja ukapirao odmah da to treba malo subtilnije na foru, kao polako. Znači da priznam, kad bude, na primjer, da date zadatak opet Marku, kao skini kao bubice, kao i odnesi u ostavu, da se kao poverim nekom od ovih, kao imao sam zadatak za leđa i to, kao, znaš, da vide da bi ovi drugi stvari, da sludim, da razumeš, da, kako da vam objasnim, da ćete, znači da bi ove druge bilo uverljivije, znači da
da ovu skinem s rada, kao to mi je bio zadatak, kao nisam uspeo, a vi smislite neku kaznu ili nešto, kao da bi mogu da isluđujem s ovim drugim stvarima, pošto je očigledno da su me za leđa tu ono provalili, jer ja nisam odmah ukapirao cilj igre. Miroslave. Rezite. Veliki brate, upozorava da i dalje ne smiješ pričati da si na tajnom zadatku. Da. Kao ono i da si znao da će neko od ukućena večeras napustiti kuću. Da, to je normalno. Nego niste me, mislio sam, znači fora i posle vidimo da ako se poverim jednoj osobi, da će ta da iscinkari drugima, znaš. Kao rekao mi ovaj imao zadatak da ga bolu leđa, znaš. Da ih pustim za taj zadatak za leđa, znaš, da znaju. A usput ćete i videti ko će da cinkari. Miroslave. Da. Sada možeš da napustiš iz svoje donice. Laži. Od ovog trenutka imate 2 minuta da se dogovorite ko je sa kim najbolji prijatelj. Nesretnom 13. ukućaninu će veliki brat dodeliti najboljeg prijatelja. Kada odaberete najboljeg prijatelja, morate sa njim da se držite za ruke. Vodite računa da u naredna 4 dana budete uz vašeg najboljeg prijatelja. I u dobru i u zlu. Hvala ti, velike brate, što si meni slepom otvorio oči. Kućani završava ručkom. Miro i Jane su već u dvorištu. Žvači dobro. Baš su mi iznenadili, Jane, da su te pozvali, mislim, ono, posle 2 dana, da su mi iznenadili. Uopšte nisam znao da ćeš ti ovdje biti. Svinja. Prosti, Jane, malo sam se prehladio ovdje od ove promaje. A i podzemne vode imaju čvorove na 5-6 mesta, ne znam šta ću. Izvini, malo sam prehlađen. Sve su to moja žena lažna drugarstva. Sve to laž. Šatra. Samo sam ja kao manijak. A svaki muškarac izabro ženu. Jasno ti je sve, znam. Samo što sam ja iskrena, oni... Nisu. Mislim da je ovaj čutljivi tip slučajno izabrao Jelenu. Ali mu neko rekao ili je nešto drugo. Šta hoćeš da mi ispričaš vic? Ispričaj. Aha, da. Da. Ne mogu da verujem, odličan je, bravo. Bravo. Moram ga zapamtiti. Šta kažeš, i ti se uvijek smeješ kad ga čuješ. Čekajte, iznenađenje tek sledi. Biću vam dosadan dokle god ne izađem iz kuće. Dosta je bilo gluposti. Evo sad ćete vidjeti, mada verovatno Nikola se možda neće iznenaditi, možda se pola vas neće iznenaditi, ali čak verujem da sam svakog makar u nešto ubedio. Mislim da niko u istoriji Big Brothera nije dobio ovakve zadatke prvi dan. Ovako. Tajni zadatak sam dobio ono večer kad sam ušao. Ja se jedva čekam da se ovo dogodi. Ljudi, uff. Ja ne mogu da verujem. Ja sam jedva čekam da se ovo obavi. Nek se... Ja se izvinjavam svima ako se nekog uvredio ili nešto, to je moj način humora, od sutra i ćutim i ne pričam, sica vas, da ne kažem ko što kažu u Sremu, ko da sa vas. Tajni zadatak za ukućenina ili ukućenku koji je donio najlakši kofer. Time što je donio najmanje stvari u kuću velikog brata, možda si skratio sebi boravak, ubio sam 7. Si skratio sebi boravak u kuću da bi se spasio izbacivanja iz kuće velikog brata, moraš da osvojiš titulu najsmešnijeg ukućenina od strane svojih ukućena. Veliki brat od tebe zahteva, da. Kad se ugasi svetla, vrištiš je, se plašiš mraka, imaš noćne more i pričaš o snu. Nisu mi iz vojske oslobodili ono zbog tog, nego za emocijalno ono.
Zahtijevaš tvoji cimera da spavaš njima u kreću, jer se plašiš mraka, znaš da te čeka čaška po glavi da bi se uspavao, svaka noć situacija se ponavlja. Svakog jutra, neću da pevam za kurca, od kuću pevati ujutru, jebote, život. Svakog jutra, ujutru, kad ustaneš, pevaš na sav glas svoju omenu pesmu. Kad god sediš negdje u trpezariji, dnevnoj sobi, za doručkom ručkom, večer uvijek ti se čini da sediš na pogrešnom mjestu, smeta ti promaja, čini ti se da je bolje svjetlo, da se tu ukrštaju podzemne vode i tražiš da zameniš mjesto s nekim od ukućana. Četvrto, bazen koristiš umjesto lavora, da uveče opereš noge, dodaš malo soli vodu. Tu sam vas sudio sa psorijazom, priznajte. Priznajte da sam vas sudio tu sa psorijazom. Idemo dalje. Kome je nominovo, p***ali vam materina, za ispadanje, odmah ne kaže. Govoriš uvek glasno kao da se dovikuješ ili kao da su svi ostali malo nagluvi. Naravno da se ne derem da pričam normalno, koji svi. Bolesno si pedantan, opterećen higijenom, sve dođeš u redu, kada ždugim održavajući čistoću kući. To sam se žalio i to sam skinuli da, posle drugog dana, da ne moram, i ja ljudi kući nikad za... Sad, kako čišćenje to, kod, kaže moja mama, kod tebe u sobi, da paco idu, bole me dupe. Ja ne čistim nikad, sudu je nisam pravo u životu. Kako ali sad sve to mi dali da ja radim. Ali ću prati ako vi kažete, nema problema. Ja sam mislila da je samo treba džubre biti napravo. Idemo dalje. A nije, ali nisam ja htio da budem džubre. Ovo sve je poslovno. Ljudi, pa to, je, to što sam džubre bio, to važi da budeš najsmešniji, jer po meni si smešan kad si džubre prema drugima, prijateljima. Tako je kod mene u društvu. Idemo dalje. Pod sedam. Bar dva puta dnevno glumiš da su ti se ukočila leđa u najnezgodnijem položaju ili situaciji. Tvoj zadatak je tajni, što znači, znači i da budeš najsmešniji je osam, znači osam zadataka. Ukucam ovo uzu, zaboravio sam da sam šolju izbrišao s ovim kad je nestalo papira. Ali važno je da je gotovo. Svaka čast, majke. Ne mogu da verujem da mi sam došao sebi, idem se presvuče. Ne. Hvala ti veliki brate. Jepo te život glumiš budalu 5 dana. Ne, ja sam do podzemne vode i to mi je bilo garija prešao. Baci Ulku. Znači nisam posumnjala. Nisam da nisam te vodu ubedio da sam budala. Ma idi, jebote, znači mi smo se poslova. Viki, ajde, volim sve. O Bože. Nikola se razočarao. Niko! Ja mislim da si se ti jedini razočarao od ovih ukućana. Odigrao si super. Ali priznaj da si se... Ne, ja sam znao da je zadatak za kiču, ali nisam znao da su svih osam. Jer sam te ja, čim si izaš udarao, sam te ovdje, gdje si ti rekao da te boli. Ne, ali stani, priznaj da si se ti razočarao najviše. Ne, a što? Reci. Zbog čega?